Pozdrav, danas igramo Pest Pate sa Miletom i danas ljudi ko primi go, porašće jedno feferonu ljudi. I da ljudi, tu smo spremili i vodu za svaki slučaj, ali oni su otrov, otrov znači. To. I možemo vam da krenemo ljudi. I krećemo ljudi, prvo prve danas igramo Barcelona protiv Reala. Znači ovo je kao neki novogodišnji specijal, pošto je danas 31 ljudi. Danas se najde, ne znam tačno, ali 100% ima oko 3. Znači ovaj klip će negdje biti 100% oko 6-7 izbačen. I ljudi, ako vam nije teško, kliknite na neku reklamu, nama puno znači, a vama je to jedan klik samo. To je to i sad ćemo Mileta da razbucamo ovdje. Pa gdje njemu? To! Idemo! Pa gdje je ovdje pre? Nema. Ajde, stoj. Stigni bre to. I ljudi, 2-3 dana neće biti klipa zato što je sad je nova godina. I bit će se dosta. I ne znamo kad ćemo da prvo dođemo kući. Pa onda klip. Pa onda klip. Čim budemo ono, kako da kažem... Normalni. Normalni. Pošto... Da na ovaj se pije alkohol. Sami znate i vi ćete 100% neki. Ja ću vjerojatno vodu da pijem. E, ajde ti molim te da ne kontriraš, ne bi si ti zvao Milorad. I ja, gledaj šta radim. Tako da je to ljudi, to... Ajde bre, tisni ga bre ovdje bre, šta radi? Ajde da jede on. A, pa dobro, bre. Dobro, dobro, to. Dobre, care, što si pokupio lepo loptu. Sad si... Šta evo? Kako brani taj golman? Jao, vidi ko mi brani. To ti pa bravo. Bravo show. Aj sad. Bravo golman. Bravo Gošo. Evo, to je to. To je taj raf. To je to. Gdje mi ovdje igrači bre, šta radite bre više bre? To je to da sve ne mora. E, baš tako. Ja. Ne. Ne. To je to. Misli ti i, da ne pričam sad ovdje. Nije isto. Pa nije isto, znaš i sam da nije isto. Tako da, pazi se dečko. Pazi se da ne pojedeš ti. Vidi ga. Pa pošalji bre Ronaldo bre. Kom Ronaldo? Kom Ronaldo, koji sam ja debil? Znaš, ti mnogo da sviraš. Dečko! Dečko! Pa forum igrača! Vidi! Vidi? I ja! Šta jemo sad? I ja! Tu da se udrviš! Ajde bre, dođi tamo pred napad malo. Vidiš što neće ti dođi iz... I ti bre šute, ništa. Izgleda ti! Ajde! Ništa, pa znao sam! To je to! A što sam ovo uradio? Sad brzo, samo da sam... Samo da kliknem. Aj sad, pa skoči bre, kuva! Pa gdje će mesom skoči, jo majko. Jo živote. Lutalico. On je tebi najviše igrač. Spudala, poskače više od košarkaša. On je više od košarkaša. Pa ubaci se stoko! Vole! To. Jao, pa gdje ćeš pored njega, bre, da... O, ti ga začapoljak. Ajde. Jedan centar šut, brate. Beži, bre, kakav ti. Idi malo unutra s tim centar šutem, koliko... Jao... Šta ja radim? Šta ja radim? Ja sam zaboravio pes da igram. Vidi, jao. Ti ako nisi vežba ovaj pes. Nisi. Majde, mali, te nemoj da me lažiš. Majde. Sad me lažeš. Ja sam ovo zaboravio, nisam igrao. Odavno, baš odavno. Ajde, ajde bre, ajde. Tako, boksuj bre tu lav. Malo u sredinu neki. Boksuj tu lav, to tako, ajde sad, idem ko će da... Šta je ovo? Pa jel mogu da dam bre, pas bre, nisam imao kad gol. Pa gdje si po... E pa to makar nisam zaboravio, da ti uzem tako lav tu šugalo. Šta? Ajde. To je to. Tebe ovaj miris u ipsa serona, već udari u glavu, a? Pa gdje kad si ih stavio u tu činicu? Ajde, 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 sad ću ga polamit. Polamiš ti tvojeg igrača, budale, ne? Jelam to, jelam to, jelam to. I to je to ljudi za prvo probleme, vidite da je ovo jako napeto. Jaki igrači, jaki klub. I možemo krenuti u drugo polovreme. Mile se trese kao porod, znači sad mi je rekao na polovreme. Dok smo se malo odmarali, mislim igrači koji su odmarali. A mi smo malo komentarisali. Ovo, to je to, šta je, kako ti dečku uzimaš tu loptu, bre, da li? Ne! Opa!
Idemo ljudi, eto ga, prvi komad, Real Madrid je dao Bale. Ajde, posluži se. Evo ljudi, ovdje smo sipali te fibre ovako pokaže. Tu imaju softs. Sad ako se ne otrujem, ništa nisam uradio. Da je neku najmanju. Au, sve su diste. Ajde. Ali tu mora ono da ga izgreš, ono... Pa ne biješ usta, sto više voliš. Pa ne mogu da meljem, brate, petiljko ovdje. Pa ne, petiljko. Op. Ode, teta. Ode, gotovo. Sažači sve lijepo, pa onda vodi se izgustire ga, zvete. Sve meni... sve mi, opet mi se tresu noge, brate. Kako je, ljuto, a? Ljuto? Gore mi usta. Ajde, sad vidimo da možeš se vratiš ti. Ljudi, vi ne znate koliko ovo ljuto, znači. Ovo je otrov, znači još mi ljuto u ustima. Znači, celu skoro čašicu vode sam popio i ništa mi ne znači. Ništa. Šta ti znači si lud? To ti samo mački. Dobro bre, sudija više. Stomak me se boli. To ne valjam. To ne valjam. Jo, lutko. Jo, Benzema, jeste to ono? Jeste, evo ga, posluži se s drugim, odmah. Ja ću se trojim ljudi. Meni je već počelo da je nova godina. Ako je 3 sata i sve. Da li je ovo neki poklon za novu godinu da ja tebe dobijem u pesu? A? Vidim ga. Opa, bate, vidi kako te je prošao, kao... Ja razumim kako ću... Znači, koliko sam ti ovdje dao gol? Za 5 minuta dao gol. Ljudi, ja razumim kako da nastavim motivicu, znači, gore mi usta. Znači, ljudi, ovo je, ako ga pobedim, to je prva pobjeda u PES-u. Znači ja protiv njega što smo igrali sve, to je prva pobjeda, bi sve da bude, ako ga pobedim, to je. Jer prošlu utakmicu sam poveo i završio sam 5-0. Samo moraš ti da vodiš malo komentar. Ajde sve tu. Da starali Bogu, sad vodim da ovo komentar. Znači, Mita je... ja sam otrovan. Otrovan ovdje. Ovo ljudi, samo da vam dokažem koliko on daš bolje da me pobedi. Tjooo, što nije ušlo? Kad bi donao, brate, mislim da bi te obrve se osušio. Koliko je toplo. Mislim da ima 400 stepeni moja usta. Ajde. Dobre. Ma daj, te samo vidim koliko si ti vežbu. Šta je, brate, pa... Ajde, bali ti nisam pipao. Pirao sam malo FIFA, brate, pes, nisam jer... Ne znam. Pa šta je? Oho, evo ga, javljaj se. Javljaj se, beš. Javljaj se, čudi. Javljaj se, presadijan gobe! Javljaj se, sve. Ne! Ja ne znam šta evo ljudi. Ja ne veram. Aaaa! Šta je više? A nije, ali mi taj igrač, brate. Nisi ti meni ništa uradio, ali meni je pao igrač. Ne. Šta je ovo? To volim da čujem. Vidi ga bre, izbiz gola bre! To volim da čujem bre! I to volim jaš da čujem, ajde. Ajde, nema veze, to je naš. Naši su. Sam mislio ladno da je ono penal bio bre. A de, brate, ono mi... Sad su bio, navija za mene. Što se poplatio, ono su bio budala. To, go. Ču da polavim, znači, polavit ću. Pa i ti jednom da izgubiš red, ja brate. Ne
Čekaj, šta je bilo? Kako je on sad to šutnuo? Pa šutnuo zato što sam ja ukrljao budale. Ukrljao si, ja? Zakačio, da. Znači, onda je... Znajem, brate, onako buljevo da šutne. Kako da ništa nije jao. Ja sam jao sad Federer, biti. A daj! Ne? Do neki igrač! Ja sam izgubio ti glas. To je neki igrač. To. Ljudi, ja sam izgubio glas, a te treba na ovaj se proslaviti. Pa dobro, ti onako zagrajam, ideš tamo. Grlo me otkida, ljudi, samo da vam kažem. Ti još jedan go. Ajde, ajde, ajde. Ajde, 10 minuta produži. To je to, ljudi, ja sam bio sad srećan da mu dam jedan gol, znači odavno nisam igrao. Tako da, ljudi, sad će on malo da hasa. Da zamezi. Zamezi, brate. Ne znam, ovaj duži je tanje, ovaj kreć je dobro. Mi jedan ti se ne isplati, bolje jedi što pre. Ajde, ajde, ajde. Ajmo, vaj. Uzi taj čkem bolju tu. Ja ću još malo da seknem vodu. Ćeš vrati lepo tu kao ja. Prasio ti ti cijela nova godina sad. Idemo, idemo, idemo. Zakon! Baš. Ja neko neću pojavni, ja. Može. Kako jedu ovo, brat. Ajde bre, pušte više bro, stavi tu vodu. Pa pusti. Aj. Kako ljudi jedu ovo, brate. Si ga iscepao, brate, na brzinu. Ču vodu? Stavi majmune na vodu. Ljudi, prva pobjeda. Znači, ovo mi je poklon za novu godinu od Deda Mraza, e. Premotavaj. Kako ovo... Usne i vilica mi se koči, brate. Sada definitivno nema šanse da me stigneš i ljudi, to je to! To je to, ljudi, za ovaj klip, ljudi. Nadam se da vam se sviđao. Ako vam se sviđao, lajkujte, šerujte, komentarišite. I ljudi, sretno vam novo godina, subscribeujte! Pozdrav! Pozdrav!